počinje nova sezona, ovo je prvi trening, prvo okupljanje i ono prvo što od srca mogu da kažem, neka se sreće. Hvala vam. Kakav je plan? Ne vidim ovde neke igrače, ovde vidim neki sede sa strane, pretpostavljam da će neki doći. Treba pripremiti ekipu, to je tvoja briga. Tako da, to je moja briga i bit će teško pripremiti ekipu, da kažem, ove sezone, zato što imamo dosta poteškoća sa samom početku, da kažem. Prvo da kažemo, dovi što sede, znači, Djokovic Gorko je primio plazmu i treba da još nedelju dana miruje i bit će mu koleno sve kako treba. Vi znate, od prošle sezone, od zadnje kola i predzadnje, kuburi sa tom povredom, nije mogo više da igra, ima hroničnu uporu skakačnog kolena, tako da su doktori rešili da mu ubrizgaju plazmu i će biti to, već to tokom sledeće nedelje kako treba i da će početi u klubu da trenira. Nikola Đonić ostao kod nas na našu sreću, radost i ostao je ovde, trenutno je bolestan, ima temperaturu, nismo hteli da počne sa treningom samo iz toga on je normalno, kao što je Nikola i svaki put prošle sezone hteo da igra, hteo i danas da trenira, nije mu dozvoljeno, znači ništa nije strašno sa njim. Matović je ostao kod nas, Matović Martin ostao, planiramo od njega da bude vrhunski ove godine sa Borkom, da bude pravi beden ispod koša, da kažem. Ostao je Skansi Stojanović na poziciji 4 ove sezone da odigra, kao i prošle godine. Bok Jovanović je ostao, dogovoren je sa njim. Lazar Rašić je u finalnim pregovorima, samo će da se pojavi malo kasnije. Kažem, Lazar Rašić trenira, igra basket 3x3, kao što svi znamo, njegova ekipa je treća na svetu, ima mnogo turnira, ali smo s upravom rešili da u finalnim razgovorima smo, kažem, i rešili smo da ostane kod nas, da nam pomogne, kao što nam i mnogo puta po prošle sezone i godinama unazad pomogu. Predsednik je rekao da su dve leve ruke otišle. Dakle, znači, dve leve ruke su otišle, Dušan Filipović je otišao u Novi Pazar, hteo bi ovom prilikom da se zahvali njima igrača, stručnog štaba i uprave, Duletu na 6 predivnih sezone, da kažem, mnoge večeri nas je obradovao, mnogo puta je odigrao srce, kao što je od prvog meča, tako do zadnjeg meča igrao, bio je fenomenalan, da kažem. Zahvalio bi mu se i rekao bi mu sada i javno da su ova vrata uvek otvorena za njegu Pirotu. Ristić Nikola je pred vratima Lazareca, ima dobru ponudu, da kažem da ove godine je bilo teško zadržati igrače zato što su prošle sezone igrali fenomenalno i svi su daleko, daleko bolje finansijske uslove ponudili igrače. Sad sigurno prerano je govoriti, ali tražite zamene, tražite rešenja, predsednik je rekao da će biti veoma kvalitetni igrač. Tako, znači mi tražimo kvalitetna rešenja, da kažem, na poziciji 1 i 2, poziciji 1 i 2 koji će da naprave razliku, što mi treneri kažemo. Znači imamo dosta imena u opticu i tako da bit će sigurno u skorije vreme neko ime poznato i sve ovde kod nas, samo ne bi sad trenutno imenima da pričam. Ne, ja ne tražim. Ne bi trenutno da pričam imenima, ali bit ćemo sigurno dobar sad. Ovde vidim neka nepoznata, pored ovih naših dečaka, neka nepoznata lica. Tako je, svi su iz naše škole, da kažem, svi su iz juniorskih 50. sastava, momci koji su se kroz letnju ligu razigravali, celo leto trenirali dobro i svako od njih će imati šansu da zaigra za prvi tim, a neki od njih mogu da kažem da će imati i zapaženu minutažu. Da li to ima nekih na probi? Nema trenutno nikog na probi, ove nedelje treba da dođe igrač na probu.